Reci mi ti koliko imaš godina i kako se zoveš? Ognjene Ivanović, 13 godina. Ognjene, kako je u okviru Božićne škole ovde? Šta se radite i šta se do sada naučio? Pa naučio sam da se orijentišem u prirodi i da... Pa uglavnom to je to još. To moramo da naučimo da bi mogli da učestvujemo, kao što kaže, na takmičenjima u drugim gradovima i tako da. Je li do sada uglavnom bila ono teorijska nastava negde ste učili, a praktično još uvijek niste imali? Pa uglavnom je to. Je li teško to? Pa meni nije bilo teško, ali mislim da će biti teže sad praktično bilo kada. Kako prolazi vreme i kako se približavate takmičenje, je li tako? Jesi spreman za takmičenje? Pa ja mislim da sam spreman.